Ok, Hajdi, da li si spremna da idemo u prodavnicu igračaka? Ja sam uzbuđena. Ok, i ja isto. Jesi spremna? Da. Ali, Hajdi, možemo da uzmemo samo po jednu igračku. Ok. 3, 2, 1, idemo! Ok, Hajdi, stigli smo u prodavnicu. Zapamti, samo jedna igračka, u redu. Čekaj, trebaju nam maske. Da, Hajdi, upravo si. Ok, hajde da stavimo maske, spremni smo da uđemo. Da. Ok. Ok, ja sam spremna, Zidan. I ja sam također spreman. Idemo, Hajdi. Yay! Možeš da uzmeš samo jednu igračku? Da, sigurno sam. Ok, tvoja igračka. To je to. Ok, idemo. O, vidi. O, vidi, ovo je klavir. Ja želim ovo. Ne, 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 ne možeš da uzmeš to jer si već uzela igračku. Yay! Wow, Fortnite igračke! Ne,
nisi tako, zvonila ti je samo jedna igračka. Sjećaš se? Da, naravno. Okej, idemo na kasu. Baš je teška kolica. Zidan, šta je sve ovo? Hajdi, šta je sve ovo? Šta? Ovo je tako mnogo stvari. Da, kolica su skroz puna. Šta si uzela? Uzela si ovo i ovo. Uzela si previše stvari, Hajdi. Rekla sam ti samo jedna igračka. I ja sam tebi rekla, Zidan, samo jedna igračka. Okej, izgleda smo oboje preterali. Da, Hajdi, mislim da smo oboje stavili previše igračaka, oboje smo smeli samo po jednu. Okej, hajde da uzmemo samo jednu igračku, a ostalo vratimo nazad. Okej, hajde, mislim da želim da uzmem ovo. Ovo je stvarno slatko, baš mi se sviđa. Ja mislim da ja želim da uzmem ovaj Fortnite. O, da! Hajde da vratimo sve nazad. Okej. Okej, Hajdi, uzeli smo samo po jednu igračku. Sad je vrijeme da idemo kući. Da. Ćao, narode! Nadam se da ste uživali epizodi. Ne zaboravite nam dati jedan veliki like i pretplatite se. Ćao!